Pječni dan u sredini nedelje obično je slabije posećen i manje je kupaca nego subotom kada je udarni pječni dan, što se i danas primetilo, ipak se videlo da je proleće na pomolu obzirom da su tezge pune zelene salate koja se prodavala po 40 dinara za komad, ali i 3 komada za 100 dinara. 4 veze mladog luka mogle su se kupiti za 100 dinara, rotkvice po 40 za vezu ili 3 veze za 100 dinara, španat je kao i prošle srede 100 dinara po kilogramu, a bela rotkva koja je veoma zdrava i ukusna u salati kupovala se za 50 dinara po kilogramu. Prodavci kažu da je ponuda dobra, ima i kupaca, ali da je finansijska kriza uradila svoje pa se sve manje kupuje. A kažite nam šta se prodajete i kako ide prodaje, koje su cene? Prodajemo sve. Prodajemo krompir, cvekulu, luk, crnu rotkvu, šargarepu, zelen, celer, beli luk, bundevu, mlevenu papriku, kuvani paradajz, sve. Samo prodaj ide slabo. Slabo. Nema svet para. Kažete, vi ovde 50 godina prodajete na ovoj pijaci. Da li se vidi neka razlika kako se nekad kupovalo, kako sad? Ako doživimo do aprila, vidite 50 godina kako idemo u Beočin na pijacu. A kad smo prve godine išli na pijacu, kad je bila pijaca ispred fabrike, to su bili pare, sad nisu. Smo prolazili s kelom. Uveče smo došli. Ujutro kad je sirena radila, 6 sati smena. Do 7:30 smo rasprodali, 8 sati smo išli kući, para koliko hoćeš. A kad sad idete kući? A sad idemo u 3 od kuće, a u 12 idemo kući, a para malo. Od ostalog povrća krompir se kupovao od 35 do 50 dinara po kilogramu u zavisnosti od količine i kvaliteta, crni luk je od 50 do 60 dinara, što znači da mu je cena malo skočila, šargarepa standardno 50 dinara za kilogram ili 5 kilograma za 100 dinara, mešana zelen prodavala se po 150 dinara, a celer na komad od 50 do 100 dinara u zavisnosti od veličine, a za kilogram žute bundeve za kolače i dalje treba izdvojiti 50 dinara. Karfiol se kupovao za 170 dinara za kilogram, a na pijaci se prodavao i paradajz po ceni od 180 dinara, mladi krastavci za 200 dinara, a paprika na komad za 30 dinara. Kupci su zadovoljni ponudom, ali se svi slažu da je kriza, pa je kupovna moć slabija. Kakva je ponuda na pijaci? Pa ponuda je dobra, samo slaba, para ima, nema para. Znači ponuda je dobra. Ima. Možete da nađete sve što vam treba? Pa ima sve, samo koliko čovjek zavisi, koliko ima novaca, koliko šta kupiti, tako to. To je to. I šta se sad kupuje? Pa kupuje se šta, kupuju jabuka, kupuju krompira, kupuju tako to, prehranu tu, većinom to kupuju, a inače drugo, koliko može šta. Sve što mi treba, samo nema novaca, para nema, ima svega. Šta mislite, jeftinija ova naša pijaca ili novosadska? Pa ne znam, nisam bila dugo u Novom Sadu, ne znam, pa isto je to sve. Mislim da je ovde jeftinija. Kakva je ponuda na beočinskoj pijaci? Pa nije loša. Nima. Možete da nađete sve što vam treba? Pa uglavnom. A šta mislite, kakve su cene? Nisu baš malo prikladne. Dosta dobra. A cene kakve su? Pa cene su tako, pa približno ovaj, zadovoljajuće. Jel možete sve da nađete ovde što vam treba? Možem, možem. Dobro je snabdeveno i... Mi smo penzionerki i uklapamo onda se uklop. Cena jaja je i dalje u rasponu od 8 do 12 dinara za komad, što zavisi od veličine, ali se očekuje povećanje cene jer će za nešto više od mesec dana hrišćani proslaviti Uskrs koji ove godine i za vernike koji vreme računaju po julijanskom kalendaru i za one koji prate gregorijanski kalendar spada u isti dan i obeležava se 20. aprila. Od voća najveća je ponuda jabuka, čija je cena šarolika i kreće se od 30 do 60 dinara, a skori dolazak proleća najavljuju i jagode po ne baš primamljivoj ceni od 195 dinara za korpicu od 600 grama. Uglavnom i prodavci i kupci se slažu u jednom da je kriza i da se kupuje samo ono što je neophodno.